Betty Boo, moj prijatelj majmun. Šta li je to, pitam se? Mališa, umeš li da plešeš? Da li bi plesao ako bih ti dala novčić? What? Treba nam odgovarajuća muzika. Uva, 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 uva. To je bilo jako lepo. Dođi sad gore da uzmeš svoj novčić. Hajde, uzmi ga. Nemoj da se stidiš. Hajde. Tako je. Dobro je. Aha. Hvala, hvala. Ti si sladak, dečko. Da te upoznam sa nekim. Želim da te upoznam sa nekim. Kuco, Kuco, dođi. Imamo gosta. Vidiš, zar nije sladak? Dođi ovamo. To je malo majmunče. Hajde sada, ne budi stidljiv. Idi kod njega. Nema čega da se plašiš. Vi se igrajte, pokaži mu neke trikove. Tako je. Tako je, lepo se igrajte, ja moram da izađem. Kada se vratim, možda će biti iznenađenje za vas, ako budete dobri. Gospodine muzičaru? Šta je sa vama? Daću vam $2. Mamma mia, kupio sam ga za 3. Izgledat ćete me, $3, 3!
$2. Kuco, uspela sam. Kupila sam majmunče i sad si moj mali drugar. Your little pal.